gospodin XY reći to i to. Ja, to se može dogoditi. Ja ne znam hoće li se dogoditi, ali to se može dogoditi i u tome je problem. Bon, on va. Dobro, ovdje ćemo se zaustaviti. Vrlo kratko, gospodine sudio, molim vas. Vrlo kratko. Ja u četvrtak dajem izjavu optuženog po pravilu 84 bis. I vi ste mi dozvolili da govorim 4 sata. To je izjava optuženog. A uvodnu reč odbrane ću dati kad počne dokazni postupak odbrane. I drugo, vrlo kratko. Ja nikada nisam dobio tajnu verziju predpretresnog podneska. Ja imam samo javnu verziju. I tu su svedoci pod šiframa. I ja kad bih hteo, ne mogu da obelodanim ni jedno ime koje mi nije saopšteno. Ovo je javna verzija, ovo je na internetu što sam ja dobio. Prema tome, ovo je besmisleno što govori gospođa Dala. A ako budem govorio učesnicima događaja, za koje ne znam da su eventualno zaštićeni svedoci, pa ja neću ni reći, e, oni su zaštićeni svedoci. I niko neće u javnosti znati da su oni zaštićeni svedoci, uključujući ni mene. Ako mi ujutru dostave spisak imena svih zaštićenih svedoka, onda ta imena neću ni pominjati. A dužni su ujutru pre početka suđenja da mi dostave ta imena. Po pravilu 69. Hvala vam. Predsedavajući, sudija, gospođo Dal, rešenje, kao što kaže gospodin Šešelj, bi bilo sledeće: ukoliko ste posebno zabrinuti za nekog svedoka, možete već sutra da kažete, eto, to su ti svedoci, i onda gospodin Šešelj, kao što kaže, neće moći da navede imena. Eto, i u tom slučaju vi nemate nikakvog razloga za zabrinutost. Tužilac Dao. On nama nije obezbedio spisak svojih svedoka. Ja želim da ga sprečim da povredi ljude. Ja ne želim da on bude u mogućnosti da ljude mimo njihove volje baci pred oči javnosti. On je priznao da laže, izmišlja stvari kako bi prilagodio stvari svojim potrebama. Ja ne želim da se to dogodi ove nedelje, gde postoji velika količina javnog zainteresovanosti za početak ovog suđenja. Ja nemam njegov spisak svedoka. Ja ne mogu da ga pregledam i da pokušam da otkrijem da li možda treba da budem oprezna u vezi sa nečim. A bilo koga on pominje, ima, je zainteresovan za to da ima pravo na privatnost. I mi smo već kroz ovo prošli kada je jedan od njegovih saradnika isticao znakove kako bi stvorio javnu podršku za Ratka Mladića. To je veoma ozbiljno pitanje, predsedavajući sudija. Ja ne želim u to da zalazim. Prema pravilu 84 bis, optuženi, kao što kažete, može da da svoj iskaz, međutim u pravilu 84 bis ne kaže da u toj izjavi treba da se vodi računa o zaštićenim svedocima i tako dalje. Vi ste to dodali. Sutra, dakle, odnosno u sredu, ukoliko on kaže da su te i te osobe bitne za njegovu odbranu u tom smislu što će potkrepiti njegovu verziju događaja, i ukoliko su igrom slučaja ti ljudi vaši svedoci, šta hoćete da ja učinim? Ne znam, ja ne znam ni šta će on reći. A vi unapred predviđate šta će on reći. Međutim, kada on navede neko ime, ja ne mogu odmah da proveravam da li to ime pripada nekom zaštićenom osobi. Sudija Latanci, ja bih želela nešto da kažem, molim vas lepo. Ukoliko optuženi ne bude izvodio, davao uvodnu reč preko sutra, već samu izjavu koju ima pravo da da preko sutra, mi onda možemo od njega tražimo da u toj svojoj izjavi ne koristi, ne pominje imena
da jednostavno izbegne da pominje bilo kakva imena. On to može da učini u svojoj uvodnoj reči, na početku izvođenja vlastitih dokaza. Ako se ja ne varam, to bi bilo moje mišljenje. Optuženi bi mogao to da učini kako bismo mogli da napredujemo kada je o ovome reč. Predsedavajući sudija, gospodine Šešelj, moja koleginica upravo vam je nešto stavila do znanja. Šta vi na to imate da kažete? To je jednostavno nemoguće. Ja sutra najmanje moram da pomenem ime Žaka Širaka. I šta je Žak Širak izjavio srpskom narodu? I čitavog niza drugih zapadnih državnika. Nemoguće je da ja nijedno ime ne pomenem. Ja moram pomenuti imena ključnih ljudi generalštaba koji su učestvovali u ratu. Generala koji su komandovali vojskom, šefova vojnih službi, bezbednosti i tako dalje. Ja to moram da pomenem. Moram da pomenem imena učesnika udruženom zločinačkom poduhvatu koja su navedena u optužnici. Ili koja su navedena kod Miloševića, nema i kod mene, koja su navedena kod Krajišnika, nema i kod mene i celi taj galimatijas. Ja to moram da pomenem. I drugo, moram i ovo da vam kažem, gospođa Kristina Dal bezočno laže ovde u sudnici kad kaže da sam ja priznao da sam lagao. Ja nikad nisam priznao da sam negde lagao, jer ja u stvari nisam ni lagao. Ni u svedočenju kod Miloševića, ni u davanju ranijih izjava. Ja sam samo prirodu raznih izjava objašnjavao u tom svedočenju. A ona bezočno laže da sam ja priznao da sam ja lagao. To je nedozvoljivo. Predsedavajući sudija, gospodine Šešelj, vi ste ovde naveli neka poznata imena koja ćete pominjati, to ne predstavlja nikakvu poteškoću. Međutim, nisu oni u pitanju. Ukoliko, na primer, vi navodite imena žrtava ili ljudi koji su bili na terenu, to bi moglo da predstavlja poteškoću. Ukoliko navodite ime šefa obaveštajne službe, to nije poteškoća, te ljudi su poznati. Ono što je problem jesu oni ljudi koji su bili na terenu. E sad, ja ne znam ništa, hoćete li vi citirati imena ljudi koji su bili na terenu ili ne? Opaskom sudije Latanci kada je reč o pravilu o kojem je bilo reči, ovde nije reč o uvodnoj izjavi i nije na gospodinu Šešelju da navede sve ljude za koje veruje da će podržati njegovo izvođenje dokaza, njegovu tezu. Mi ne možemo da mu daju spisak svedoka kako bi on znao kog imena da se kloni i mislim da izjava prema pravilu 84 optuženog ima veze sa njegovim radnjama i ponašanjima, a ne sa njegovom teorijom odbrane ili sa brojem ljudi koji će podržati njegovo stanovište kada je reč o činjenicama. Ja bih tražila da se mi usredsredimo na to, da sprečimo da se nanosi, da se ljudi dalje povređuju i da se zaštiti privatnost ljudi. Ovo pitanje više neće postojati kada dobijemo njegov spisak svedoka. Njihove potrebe mogu da budu ispunjene, to će učiniti odsek za žrtve i svedoke. I kada gospodin Šešelj bude iznosio uvodnu reč i iznosio tezu svoje odbrane,
mi ćemo do tada već obelodaniti sve naše svedoke i oni će već svedočiti, tako da to više neće biti ista poteškoća, predsedavajući sudija. Pomenuo sam pravilo 84 bis, ali tu je takođe i pravilo 84. Dakle, svaka strana može da održati uvodnu reč, prema tome i on bi imao pravo da održi uvodnu reč. Međutim, odbrana, odnosno on, može da odluči da svoju uvodnu reč održi nakon što je tužilac završio svoje izvođenje dokaza, a pre početka izvođenja dokaza odbrane. On donosi takvu odluku. Ukoliko želi da govori u sredu, onda to može da učini, a ukoliko želi da iznese uvodnu reč, pošto vi završite izvođenje dokaza tužilaštva, može i to da učini. Znači, postoji potpuna ravnopravnost. Tužilaštvo će izvoditi dokaze, tužilaštvo će dati uvodnu reč, a prema pravilniku i on može takođe da iznese uvodnu reč. Sudija Latanci, izvinjavam se gospodine, samo sam želela da kažem da je nama gospodin Šešelj rekao da on zadržava mogućnost da iznese uvodnu reč na početku izvođenja vlastitih dokaza. Tako sam barem ja shvatila. Ja sam shvatila da će se preko sutra ograničiti na to da da izjavu optuženog za koju mu je dozvoljeno da je da, ali nije reč o uvodnoj reči. Predsedavajući sudija, gospodine Šešelj, možete li to da nam razjasnite? Da li vi, na temelju kog pravila ćete vi izlagati u sredu? Vaša koleginica, gospođa Latanci, je sasvim u pravu. Ja dajem izjavu optuženog po pravilu 84. To sam vam rekao i na statusnoj konferenciji kad ste mi dali 4 sata za tu izjavu. To je izjava optuženog. Pravilnik je predvideo jednu privilegiju optuženog u odnosu na tužilaštvo. Tužilaštvo može samo jednom da da uvodnu reč, a ja imam pravo i na izjavu optuženog i na uvodnu reč. U četvrtak, po pravilu 84, ja dajem izjavu optuženog. I to sam neprekidno ponavljao na nekoliko statusnih konferencija. Prošlo pretresno veče mi je dalo 2,5 sata, koliko me sećanje služi, a tužilaštvo je dalo valjda 3 sata, vi ste to povećali na 4 sata za mene, 4 sata za tužilaštvo. I ja mislim da je to sasvim u redu. Ja dajem izjavu optuženog. Dakle, dajem svoje viđenje optužnice i predpretresnog podneska tužilaštva. Bien, très bien. Predsedavajući, sudija, u redu. Prošlo je vreme da završimo. Ja se izvinjavam prevodilacima, ali bilo je neophodno da se ovo razmotri. Dakle, vidimo se ponovo sutra u 9 časova. Hvala. Ustanite, molim.